Pa ja bih se samo na trenutak vratio na ono pitanje da li znamo šta je uzrok svega ovome. Kao što je dr. Tanja rekla, u ovom trenutku možemo samo da nagađamo. Mi smo preventivno isključili izvorište Gradište kao možda potencijalni zagađivač, ali kažem, apsolutno ne možemo da, budemo sigurni da li je to uzrok, da li se radi na koridoru. I ono oko čega se čini mi se nismo složili sa Zavodom oko javnog zdravlja, postojala je određena sumnja da li su uzroci pravilno uzimani. Znači, postoji jedna procedura za koju možda i mi nismo znali sve dok nismo angažovali još jednu laboratoriju internu, znači govorim samo o internoj našoj proveri, ali kažem, čak i to ne mogu da tvrdim sa sigurnošću, znači postoji nekoliko možda uzroka zašto se ovo desilo. Zajedničkim radom u narednom periodu, govorim sa Zavodom za javno zdravlje, pokušat ćemo da lociramo problem i da se ovakve stvari više ne rešavaju. Šta smo mi mogli da preuzmemo, povezano sam rekao, isključili smo Gradište, sve ostalo je bilo čak i neki rutinski posao koji mi radimo čak i kad nisu ovakve situacije, ispiranje filtra, ispiranje mreže, znači to je nešto što se radi periodično, svake nedelje se peru filtri, naravno to je sada, ta aktivnost je bila pojačana i evo, došli smo do ispravnih rezultata. Ono što je možda bio problem, imali smo svega dve, odnosno kasnije tri cisterne koje su bile u gradu. To verovatno nije dovoljno za grad veličine Pirota, ali time smo raspolagali i te cisterne su bile, kažem, u različitim delovima grada. Ono što smo još mogli da uradimo, to je da se eventualno zaštite ona najmlađa populacija koja je, čini mi se, možda i najosjetljivija. Znači, odobrio sam svim direktorima škola i vrtića da mogu da nabavljaju flaširanu vodu i sve te troškove će podneti javno preduzeće vodovodne kanalizacije. I naravno, verovatno ćemo već u ponedeljak na nadzornom odboru doneti odluku o malo većem popustu kada su u pitanju potrošači koji nisu koristili vodu za piće 8 dana. Znači, naša praksa je da na neki način smanjenjem računa za taj period kada je u pitanju račun za vodu na neki način obeštetimo, kažem, ovaj naši potrošači. Možda je to ponekad i simbolično, ali eto, hoćemo na taj način da stavimo do znanja da ipak sve ovo svatko može. Još jednu stvar. Znači, posle svega ovoga, naravno, da nas je interesovalo i da li je bilo posledica, kažem, ako je bilo ovo zagađenje, da li je bilo posledica po zdravlje naših sugrađana. Po onome što smo proverili i u dispanzeru i u dečijem dispanzeru, apsolutno nikakvih problema nije bilo. Čak je procenat infekcija mnogo manji nego što je to uobičajeno, nego što je to možda januar ili februar bilo ove godine. Znači, ovo što je najbitnije posle svega je da nekih većih posledica po zdravlje naših sugrađana nije bilo.